Poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, za malo suza da mi krene od nebrige prema Demokratskoj stranci. Međutim, da se vratimo na amandman. Gospodine Vujoviću, ne gajimo nikakve iluzije da ćete usvojiti amandmane Demokratske stranke. Primetili smo ozbiljnu netoleranciju na amandmane koje podnosi opozicija, ali navikli smo na to. Dakle, rebalansom budžeta 2014. godinu, članom 3, zadužujete budžet za još 200 miliona evra za likvidnost Srbijagasa. 200 miliona dolara, pardon. To je cifra upola od onoga koliko ćete uštedeti smanjenjem plata i penzija. Dakle, nastavljate sa lošom politikom, to priznajem, lošom politikom subvencionisanja propalih ili loše vođenih preduzeća, zato što za 2,5 godine niste propustili ni jednu šansu da propustite svaku šansu da reformišete ta preduzeća i da smanjite subvencije. Umesto toga, uzimate plate lekarima, nastavnicima, smanjujete za 10, 12, 15 do 17% ukoliko su radili u privatnom sektoru ili na nekim drugim mestima, smanjujete penzije za 680.000 penzionera, stečeno pravo, stečena imovina, kuća, o tome smo već pričali. Ako bismo s ovim amandmanom naveli da i razgovaramo o politici subvencija prema propalim javnim preduzećima, mi smo uspeli. To je cilj ovog amandmana. Hvala vam.